budemo li zaista onakvi kao što su bili preci naši, to jest onakvi kao što Bog od nas i želi, očekuje i traži, pomoći ćemo i svome rodu, pa i neprijateljima našim da dođe mir i nama i njima u ovoj zemlji ovako natopljenoj krvju kojom se ona i danas natapa. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, i Sveti Georgije, velikom učeniče za ime Božije, i svi sveti, pomozite i nama da budemo onako kao što valja i trebuje, uvek ljudi, ne ljudi nikada.